Na Fakultetu organizacionih nauka prvi put ove godine organizuje se projekat pod nazivom Yard Sale. Prijave su otvorene do 17. maja, a sam događaj počinje 19. maja. Više o događaju reći će vam moje večerašnje gošće Lola Maričić i Sanja Vujić. Dobroveče i dobrodošle. Zdravo, hvala te. Hajde da gledalcima približimo sam događaj i da kažemo nešto više o tome. Pa ovako, kao što si rekla, Yard Sale ove godine se prvi put organizuje. Organizuje ga Unija studenta FON-a u saradnji sa Case Study klubom. E sad, o čemu se radi? To je projekat koji je zamišljen između ostalog kao i takmičenje i predavanje i radionice, a glavna tema je u stvari tema prodaje. I svako ko se prijavi moći će da prisustvuje istovremeno predavanjima i radionicama na temu prodaje, na temu kako pravu ideju predložiti investitorima, kako napraviti sjajnu prezentaciju koja će privući pažnju i na kraju dobijaju svaki okrug Srbije koji bi trebalo da predstave pred žirijem posljednjeg dana projekta, što je taj takmičarski deo projekta i to bi bilo to u suštini. Sama ideja jeste u stvari eto ta prodaja i pitch kao jedan od segmenata projekta. Pa kako ste došli na ideju da osnujete takav projekat i koji je zapravo cilj samog projekta? Pa u suštini kada smo razmatrali temu, shvatili smo da na FON-u konkretno ne postoji ni jedan projekat koji samu prodaju približava studentima. U stvari sam konkretan čin prodaje ne približavam i zato smo baš izabrali da to bude tema našeg projekta koji je, eto, ove godine se prvi put održava, novije. Nadam se da će dobro proći. I sam cilj je da, eto, krenuli smo od studenta FON-a, međutim mogu svi da se prijave. Stvarno je za sve, za široku masu, za sve studente. Eto, sama ideja mislim da je bliska svima, tako da moći će mnogo toga novog da nauče i da je primjena na kraju na konkretnom primjeru. U redu. Glavna tema ove godine je turizam u Srbiji. Pa zašto ste baš to odabrali kao temu? Pa došli smo na ideju da to upravo bude tema ove godine, zato što je to tema koja je trenutno veoma aktuelna i takođe tema koja ima mnogo potencijala da se o njoj raspravlja i postoji mnogo stvari koje bi mogle da se poboljšaju u tom polju. Takođe, želimo da pružimo mogućnost studentima da predstave te ideje i da možda neka od tih ideja bude kasnije implementirana. Naš projekat je podržalo Ministarstvo turizma i to je takođe jedna od dobrih strana projekta, što će i neki važni ljudi moći da čuju njihove ideje. Projekat traje 3 dana, 19., 22. i 26. maja, ali tako? Da. Šta se očekuje posetioce u ta 3 dana? Pa 19. maja se održavaju 2 predavanja i 2 radionice. Predavanje će držati ljudi iz Case Study kluba, a takođe i predstavnici iz kompanija i ministarstva. Nakon toga će biti održan draw, odnosno izvlačenje, gde će svaki tim izvući jedan okrug Srbije, koji će kasnije imati zadatak da predstavi u najboljem svetlu, da kaže koji su to neiskorišćeni potencijali tih okruga i da predstavi svoju ideju u vidu prezentacije. 22. će imati mogućnost da se konsultuje sa ljudima iz Case Study kluba oko tih svojih ideja, da vide da li su na dobrom putu i sutradan 23. će poslati prezentaciju i na osnovu te prezentacije će se birati 10 najboljih timova koji će proći u finale, koji se održava 26. maja. 26. maja će svaki tim predstaviti svoju ideju, za to će imati 5 minuta i ideja je da predstave to što sažetije u smislu samo neke najkonkretnije stvari i da već tako ubede žire da je upravo njihova ideja najbolja. Hajde onda još jednom da ponovimo do kada su prijave, do kada traju i ko sve ima pravo da učestvuje u vašem projektu. Pa ovako, prijave traju do 17. maja i zatvaraju se u 12. U podne se zatvaraju. Mogu da se prijave svi studenti koji su zainteresovani da nauče nešto više o projektu, da se susretnu po prvi put sa konkretnim konceptom pitcha i koji imaju ideju kako bi mogli da poboljšaju turizam u Srbiji. Eto, pozivamo ih ovim putem sve da se prijave. A gde svi zainteresovani mogu da se informišu? Više informacije možete saznati na Instagram stranici Yard Sale kao i na Facebook stranici Yard Sale. Pošto je u pitanju Yard Sale, odnosno prodaja, ja moram da vas pitam još jedno pitanje za kraj, a to je da ubedite i mene i gledalce da mi dođemo i podržimo vaš projekat.
Pa pre svega, mislim da bi imala divno iskustvo. Možeš da dođeš, odnosno možeš da se prijaviš u timu i eto, ako imaš neku ideju kako bi poboljšala turizam u Srbiji, onda je to prava prilika da tu ideju i predstaviš. Pre svega, eto, kao što sam rekla, jedno divno iskustvo. Imaćeš priliku da se susretneš sa stručnim ljudima iz oblasti prodaje. Ako te ta tema zanima, onda je ovaj projekat stvarno prava prilika za tebe i sve ostale, naravno. Takođe, samo da se nadovežem, možda bi još veći izazov predstavljao prijaviti se sam. To je takođe jedna od mogućnosti i onda će ti biti dodeljen još jedan takmičar s kojim ćeš raditi u timu. Sjajno, dolazim. Hvala vam puno što ste bile moje gošće i želim vam puno sreće sa samim projektom i da trajete još dugo godina. Hvala tebi. Puno.